Nina Krnatić, dolazim iz Valjeva, imam 42 godine, za malo ne rekao 22, kao ćerka moja. Nina, pročitala sam da ste ceo život hteli da se bavite pevanjem ili glumom, a onda ste u vaspitače. Pa, znači, pevala sam čitav život, ne za pare, znači ne profesionalno, uživam u tome, volim pesmu i glumim čitav život, mislim čitav život. Ja od kuće ili? Pa mogu i na poslu, glumim sa decom, znači imamo, organizujemo predstavice razne, znači tako da negde sam povezala i glumu i pevanje i pevamo svaki dan i mislim, jel to je taj takav posao gde možete mislim, da budete i kreativni. Jesmo, možemo da budemo kreativni, jesmo kreativni, moramo da budemo kreativni, jer smo izabrali takav posao. A kako ste se odlučili da krenete da pevate za pare? Pa eto, slučajno. Znači, otišla sam pre 3 godine sa koleginicama na proslavu 8. marta i onda su tako bili dvojica momaka koji su svirali neku muziku koja negde odgovara mom senzibilitetu i eto, ne, tako, pripitali su me da li bi ja možda, eto, u kom slučaju s njima uspostavila saradnju i ja sam odmah, čini mi se, prvi put sam rekla da, to je to. I to jeste bilo to, eto, mislim, kako sad postižete, recimo, ustanete, treba da ustanete ujutru u 6 da odete u vrtić, a uveče ste pevali do ko zna kad? Ne, ja ne pevam do ko zna kad. Znači, kažem vam, to je zaista samo hobi kod mene. Mi pevamo, mislim, s njima sam pevala uglavnom restoranske svirke, to se završi 12:30 subotom. Znači, ne bih ni radila, mislim, nikad ne reci nikad, ali prosto, ja volim da mi bude lepo dok pevam i dok se bavim muzikom, a ne da me to opterećuje, da ja sad idem nešto... Ali znači vam, recimo, materijalno što pa, zaradite novac i od pevanja? Znači mi toliko, ali imam svoj mir, onako, znači, to mi je nešto, moj posao je meni prioritet, znači, ja sam vaspitač, to mi je nešto, znači, prioritet u mom životu. Pa što ste došli? Pa došla sam, što da ne dođem, što da se ne pokaže, što me ne upoznate, čekajte, što vam nije drago što ste upoznali? Šta je cilj? Što ste došli? Pa znaš da mora sad ima uvod, razrad, zaključak, mislim, ne mora, eto, došla sam da se zabavim, korona je, što da ne. A dobro. Mislim, a ko zna, okay. Mislim, nikad se ne znam, možda nađem momka nekog, možda se udam, možda me neko zapazi. Kako se odnosima sa bivšim suprugom? Pa, korektno, onako, mislim, kao sa bivšim, na primjer. Pa to sam htjela vas pitam, imamo slučajeve kad ljudi dođu, prosto imaju podršku od strane bivšeg partnera, pa me zanima verovatno da li... Verovatno podržava, ali mislim, naravno, nikad u životu ne bi došao sam, on ima svoju porodicu i tako dalje. A ćerka? A moja ćerka, to je moj Dragulj. Ona je došla, pa eto, upoznali ste je, videli ste je. Dobro, ona studira istoriju, ali ipak je to filozofski fakultet, jel da. Malo filozofira? Pa da. Da, ja sam je nagovarala da upiše prava, mislim da bi joj to leglo, ali ona prosto nije želala, kaže da je istorija interesuje, jer kaže ima mnogo aprova, znaš, kao što neko gleda zadrugu parove, sad tamo ima neki aprovi, i ovde kaže imaju neki aprovi u istoriji, ja to ne razumem, ali ona kaže tako. Pa dobro. I kažete mi, da li mislite da nikad nije kasno u životu za mnoge stvari, a ne samo za ovo? Ne, nikad nije kasno, sigurno, eto, nije kasno. Ni za što. Ja sam ni za što.